Dobar dan, moje ime je Jelisaveta Miletić, ja sam marketing menadžerka i jedna od autorki podcasta Newsneta. Moje ime je Viktor Marković, ja sam jedan od osnivača Newsneta, jedan od scenarista 24 minuta sa Zoranom Kesićem i takođe jedan od autora podcasta Newsnet. Na današnjem masterklasu potrudit ćemo se da podelimo sa vama sva naša iskustva u kreiranju humorističkog sadržaja i kako da od njega delimično uspešno živite. Newsnet u različitim formatima postoji već 15 godina i to volimo da kažemo da je 15 godina duže nego što smo se nadali ili 15 godina duže nego što je normalno, tako da ćemo preneti naša iskustva, šta smo sve naučili i podeliti ih sa vama. Kada je Newsnet počinjao sa radom, sada već davne 2010. godine, mi smo to zamislili kao izmišljene vesti, satirične vesti. Međutim, svi to godinama su već zvali lažne vesti, pa smo nekako i mi prihvatili da su to lažne vesti, iako tehnički nisu. A šta su zapravo lažne vesti? Lažne vesti nisu neka pojava koja je novijeg datuma, oduvek su postojale, oduvek su političari hteli da utiču na svoje glasače tako što bi plasirali lažne vesti kroz medije, oduvek su postojale reklame koje nisu baš sasvim tačne i oduvek je postojala propaganda. Sad ispada kao da je Newsnet izmislio lažne vesti i svi misle da smo mi rodonačelnici toga zato što danas postoji dosta tabloida sa lažnim vestima, međutim uvek moramo da demantujemo to i da kažemo da nismo mi krivi. Ono što je definitivno pomoglo širenju lažnih vesti jeste i uticaj interneta, odnosno prelazak sa tradicionalnih medija na one digitalne. U tom trenutku mnogi ljudi, ajde da kažemo onih starijih generacija, su navikli da ono što vide na televiziji kada im TV prezenter kaže to mora biti istina. Takvi ljudi su onda verovali vestima koje izlaze na portalima, Facebookima, Instagramima i Viber grupama, jer su bile u nekom obliku koji su oni mogli da razumeju i kojem su verovali da je pravi. Ovo su naravno, kao što je Viktor pomenuo, koristili mnogi političari u svojim kampanjama. Jedna od najpoznatijih jeste kampanja koju je vodio Trump 2016. godine u predsjedničkoj trci protiv Hillary Clinton. Tada je otkriveno da je grupa entuzijasta iz Makedonije otvarala dosta lažnih stranica i kreirala Facebook stranice koje su generisale neverovatan broj ljudi. Te stranice su čak prevazilazile i broj ljudi koji su u tom trenutku imale stranice nekih vrlo relevantnih medijskih kuća. Cilj ovih stranica je bio da kreiraju sadržaje koje će onako naginjati ka patriotskom, desničarskom i na ruku Donaldu Trumpu, a između ostalog i širiti neistine i laži o predsjedničkoj kandidatkinji Hillary Clinton. Nakon više od 9 godina sada imamo situaciju da pored širenja ovih lažnih vesti u celu priču ulazi i veštačka inteligencija, tako da o njenom uticaju možemo govoriti u nekom sledećem masterklasu. Ali možemo i u ovom, zato što postoji jedan svežiji primer, a to je antimigrantski videi koji se šire Britanijom sada ogromnom brzinom, zato što fora sa lažnim vestima je upravo u tome da se mnogo brže šire nego prave vesti, zato što udaraju na emociju ljudi i ljudi ih nekako lakše šeruju, zato što ili vide ono što žele da vide ili vide nešto što ih razbesni i onda ih dele dalje, ne proveravajući uopšte izvor, ne proveravajući da li je video pravi ili nije, a sada naravno sve teže razlikovati pravi video od lažnog. Tako da je jedan mladić zaradio sad već $100,000 zahvaljujući reklamama koje plasira na tim videima na Facebooku i ono što jeste zanimljivo vezano za sve to jeste da je sam taj mladić migrant, odnosno imigrant koji širi antimigrantsku retoriku i zarađuje sad već ozbiljne pare na tome. Mladić je sa Šri Lanke inače. Tako da ako nećete da se bavite humorom, možete se baviti plasiranjem lažnih vesti iz svojih zemalja i postati milioneri. Ali opet da napomenemo, Newsnet nisu lažne vesti, nikad nismo počeli sa tim, sa namerom da prevarimo nekoga, počeli smo sa namerom da nasmejemo ljude i da probamo da ih informišemo šta je to što mi mislimo da stoji iza prave vesti. Ali ako vi hoćete i dalje da ih zovete lažne vesti, mi protiv toga ne možemo da se borimo.
Da, nekako od starta je postojao određeni trud da se cela vest, naslov i svi detalji u tekstu koncipiraju tako da zaista deluju neverovatno i da vam u startu bude jasno da je to izmišljena vest. Međutim, čini se da će ljudi, upravo ono što smo rekli na početku, poverovati i u neverovatno ako se nalazi u formi tekstualnog članka na portalu. Osnovna neka ideja sa kojom je News započet jeste da to bude neka vrsta našeg hobija, našeg ventila gde možemo da se malo našalimo na konto stvarnosti koja nam se u tom trenutku 2010. godine dešavala i da probamo da nasmejemo što više ljudi i možda da ih nateramo da se malo zamisle o tome šta stoji iza prave vesti. Ono što nismo tad u tom trenutku očekivali, a što se desilo narednih godina, jeste da News postane ekstremno popularan, ekstremno deljen, ja mislim širom celog regiona i da se tu stvorila neka prilika da možda zaradimo i neki honorar za džeparac. Ponavljam, opet nismo imali neku nameru da ni, kako bih rekao, plan da od toga živimo, ali to se vremenom ispostavilo kao mogućnost koju smo mi prihvatili. Šta da radimo? Moramo od nečeg da živimo. Da, ideja Newsa je bila da prvih nekoliko meseci zapravo budemo potpuno bez sponzora kako bismo u najvećoj mogućoj meri mogli da održimo taj utisak da smo nezavisni i da ne dobijamo novac ni sa jedne, ni sa druge, ni sa treće strane. Međutim, to je kao biznis model, shvatit ćete odmah u startu, apsolutno neodrživo. Tako da, ako govorimo o modelima kojima možete finansirati svoj portal, ima ih nekoliko. Mi smo u tom trenutku koristili kombinaciju više njih. Većina portala koje čitate, posećujete i znate koristi jedno od osnovnih načina za oglašavanja, a to su baneri. Međutim, razvojem banera i agresivnosti istih, ljudi ne samo da su razvili neko slepilo za te iste banere, već su počeli da koriste i ad blokere, što je podrazumevalo da vi do ogromnog dela publike ne možete da dođete. Zatim tu su nativi gde možete da pišete na određenu temu i plasirate neki određeni brend tako da to deluje što prirodnije i nenaručeno. Međutim, primetit ćete takođe i da mnogi portali zapravo imaju copy-pastovana PR saopštenja određenih brendova i kompanija, tako da to je sve samo ne native tekst. Pretplate su takođe jedan od oblika finansiranja medija kako kod nas, tako i u regionu, a i na svetu. A pomenula bih samo još i projekte kao jedan od načina koji neki mediji mogu da se finansiraju. To najčešće mogu da koriste mediji koji se bave istraživanjem korupcije, kriminala i sprege između države i njih. Projekti su takođe nešto što smo i mi kao Newsnet vrlo često koristili kako bismo mogli da testiramo i implementiramo nove formate, neke nove pravce u kojima naš portal ili sada naši podcasti mogu da se kreću. Koji god da od ovih modela koristite, bitno je da u pozadini imate dobar sadržaj. Znači, bez dobrog sadržaja, nažalost, nijedan od ovih modela ne vredi. A da biste imali dobar sadržaj, bitno je da budete pomalo i obsesivni sa tim što radite, bitno je da volite to što radite i bitno je malo da se ložite na to što radite. Sad, da li to možete da postignete, to je na vama. Takođe je jako bitno da poznajete svoju publiku. Prosto svaki od ovih modela finansiranja može biti dobar ukoliko ga koncipirate tako da bude u skladu sa vašom suštinom. Tako da sve što smo mi radili kroz Newsnet portal na početku, a kasnije i kroz podcaste, bilo je u korelaciji sa humorom. Tako da ukoliko bismo koristili banere, vrlo često smo se trudili da ih predlažemo klijentima tako da oni budu duhoviti i da budu drugačiji od tipičnih banera koji će se naći na klasičnim portalima. Ako bismo koristili native,
tekstove, vrlo često smo se trudili da ih nekako prilagodimo sadržaju na našem portalu, tako da smo pravili i tekstove, ali smo se trudili da kreiramo i infografike, kvizove, fotogalerije, sve ono što bi moglo da ne iskače previše iz onoga što mi radimo, a da s druge strane odgovara briefu koji bi nam klijenti dali. Jer u čemu je fora? U današnjem medijskom prostoru imate na desetine, ako ne i stotine portala, medija, koji svi em liče jedan na drugi, em se takmiče jedan protiv drugog za taj deo, kako bih rekao, medijskog kolača. I u tom nekom prostoru način na koji smo mi uspeli da se istaknemo i da se izdvojimo od drugih jeste upravo bio humor. I rekao bih iskrenost koju smo podelili sa gledaocima i sa čitaocima. Sad, u trenutku kada smo mi da izmišljamo vesti, još uvek nije počela potpuno ludilo sa sponzorisanim tekstovima, te su nekako ti tekstovi i mogli negde da dođu do ljudi. Kada u tu računicu onda ubacimo algoritam koji se konstantno menja, ulazimo u trku sa klikovima i pregledima koje je prosto nemoguće voditi. Zato je negde, čini mi se, ključ našeg opstanka i uspeha bio upravo u toj kreativnosti. Dakle, kada ne možemo da uložimo milione u sponzorisanje tekstova na Facebooku ili Instagramu, kada ne možemo da se izborimo sa promenama koje Meta uvodi svaki čas, možemo da se borimo time što ćemo da kreiramo sadržaje koji su tako dobri da će ljudi sami prosto želeti da ih lajkuju, komentarišu ili dele. Takođe, pomenuli smo sve ove modele finansiranja koje smo pomenuli. Bitno je isto da napomenemo da je jako velika greška ako napravite ceo biznis model da zavisite samo od jednog modela, a to smo najbolje videli na primjeru, ja mislim, 2018. ili 2019. godine kada je Facebook iz nekog razloga promenio algoritam, tako da bez obzira koliko pratilaca ste sakupili na vašoj Facebook stranici, vi više, ako ne platite, ne iskačete apsolutno nikom na feedu i mnoge medijske kompanije su se, ja moram da kažem, i ugasile u tom periodu, jer su sve svoje poslovanje i sav svoj biznis model zasnovali na tome da zavise od Facebooka. Tako da ta neka diversifikacija, reč za koju smo i mi kasnije saznali, je jako bitna, da ne zavisite samo od jednog modela, to jest da ne stavljate, kako se kaže, sva jaja u jednu korpu. Tako je, ali evo, pored Facebooka i borbe sa algoritmom, važno je pomenuti da ne treba da zavisite ni od drugih izvora finansiranja, samo jednog izvora finansiranja. Ukoliko zavisite samo od fondova, odnosno projekata koje pišete na godišnjem, dvogodišnjem, petogodišnjem nivou, može da se desi da upravo taj fond jednog dana, što se kolokvijalno kaže, zavrne slavinu i vi ostajete bez apsolutno svih prihoda. Takođe, ukoliko zavisite isključivo od komercijalnih sponzora, može da se desi da se politička situacija u zemlji zaoštri više nego što je to dobro i da komercijalni sponzori ne žele da se više pojavljuju u medijima koji na ovaj ili onaj način kritikuju vlast. Samim tim vama se povlači jedan ogroman izvor prihoda i vi ste u problemu. Tako da smo mi negde pa ne mogu da kažem teži način, ali na sebi svojstven način kroz ovih 15 godina uspeli da naučimo i da izgradimo nekoliko različitih stubova finansiranja, tako da ni od jednog ne zavisimo u potpunosti, a da svaki stoji čvrsto na svojim nogama i obezbeđuje nam relativno uspešnu budućnost. Jako je bitno da poznajemo svoju publiku i da kreiramo sadržaj, bilo da je on plaćen ili ne, u skladu sa onime što je core vašeg poslovanja i onoga na što je vaša publika navikla. To je nekad jako teško zato što kada klijenti dođu s određenim brendovima, oni zaista očekuju baš to što su tražili. I tu je negde i vaš cilj da ubedite te ljude da vam veruju i da
prilagode svoj brief i svoje želje onome što vaš portal jeste. I to je negde borba koju smo mi vodili od samog starta sa klijentima i gde negde nismo posustajali u toj želji i u cilju da ipak izguramo našu verziju ili teksta ili bilo kog oblika native-a. Čini mi se da je to nešto što je publika cijenila i što ume da ceni i što može da se prenese i na bilo koji drugi tip portala, bilo da se bavite lifestyle-om, politikom, ne znam, beauty proizvodima i ostalo, prosto nađite svoj ugao kroz koji ćete tretirati određenu temu i onda to mora da bude ključ za svakog sledećeg klijenta. Neki put je način da ubedite klijenta, to jest brand ili marketinšku agenciju koja želi da se reklamira na vašem portalu, ali ne želi da menja brief. Znači onako kako su vam dali, kažu morate tako da pročitate. Neki put je način da ih ubedite da ste vi u pravu, a ne da su oni u pravu, to da uzmete i da kažete ok, mi ćemo sad da uradimo kako ste nam vi rekli, ali na vašu odgovornost, što smo i mi uradili par puta. Stvarno smo pokušali da ih ubedimo da prilagodimo taj brief našoj publici, oni nisu hteli, mi smo rekli ok, i ti nativi su prošli kako su prošli. Znači, prilično loše, mi smo im pokazali te rezultate, oni su rekli ok, ajde sad da probamo na vaš način, mi smo uradili to na naš način i naravno da je bilo, ja ne znam koliko puta, 100 puta bolje. Tako da neki put morate da ih ubedite tako što ćete da ih pustite da pogreše. Trenutak kada smo shvatili dokle može da dođe jedna izmišljena vest, jeste trenutak u kojem je kolega Nenad napisao sada već čuvenu vest o pijanom Srbinu koji ubija ajkulu u Sharm el Sheikhu u Egiptu. Tad je u tom trenutku stvarno postojala neka ajkula u tom letovalištu koja je stvarno terorisala lokalno stanovništvo i turiste. I on je osmislio tu vest da je bio neki naš turista tamo, malo se napio, skočio u vodu, pao na ajkulu i ubio je i postao heroj. I postojala je dilema da li uopšte da objavi tu vest zato što nema neke velike pouke, nema neke poente vest, jeste malo smešna, ali da li je smešna baš toliko, ajde kao objavit će. I vest počinje da se širi prvo regionom jer je malo je smešna, a malo deluje kao da može da bude istinita. Dolazi do Makedonije. U Makedoniji iz nekog razloga nacionalna agencija novinska makedonska prevodi vest na engleski iz nekog razloga i objavljuje na svom zvaničnom portalu i odatle je preuzimaju, pa ja bih rekao, skoro svi svetski mediji ili barem svi tabloidi na svetu, uključujući i Moskovsku gazetu, kineski list koji ne znam kako se zove, New York Post i tako dalje. I u tom trenutku smo shvatili koliko jedna vest, ako je napisana, iako je jako šaljivo, može, ako ljudi žele da veruju u nju, može da se raširi po celom svetu. I u tom trenutku smo nekako i shvatili koliko je zapravo i odgovornost na nama da ne smemo da objavljujemo sad baš bilo šta. Jer kao neko će, ova vest je bila, kako bih rekao, naivna pa nema nikakve štete od nje. Ali ako objaviš nešto što može da bude štetno po neku, da li manjinsku grupu, po neke pojedince, po ne znam nija koga, to može da bude i onako opasno, kako bih rekao. Tako da to je jedna odgovornost koja se tad nadvila nad nama i ne pušta nas do dan danas. To je odgovornost koju nismo želeli, ali smo je vremenom prihvatili. Ipak odgovorno izmišljanje vesti se nastavilo i bez obzira na količinu odgovornosti ljudi su nastavili da veruju u neke koje smo pisali, a posebno ukoliko se pominje neko dijeljenje i poklanjanje. Ja ću podsjetiti tebe na vest za onog šejka što je trebao da daje po 1000 evra svakom odraslom građaninu. Ljudi su poverovali u to. Takođe, izvini što ti ulećem u reč, ali bila je i vest da će država davati svakome po, ja mislim, 10 ili 15 litara benzina u jednom trenutku kada je bila nestašica benzina, gde su ljudi na pumpama stvarno odlazili i tražili te vaučere. Da, tako da su jadni radnici na pumpama morali da objašnjavaju da nemaju pojma o čemu se radi.
Bilo je tu još vesti, ali uglavnom se sve svodi na to da ljudi poveruju u vest u koju žele da poveruju, koja im se svidi i koja im treba. Tako da tu smo vidjeli veliki potencijal za prevaru zapravo, ali opet ponavljam, nikad nismo želeli da varamo ljude, uvek smo želeli samo da nasmejemo ljude i da ih možda nateramo malo da se zamisle da li nešto stoji iza prave vesti. I kao što smo se trudili da nađemo što više različitih načina da plasiramo sadržaj na našem portalu, tako smo se tokom ovih 15 godina zaista trudili da razmišljamo i o tome šta je Newsnet van samog portala. Zato smo i objavili nekoliko knjiga, štampano izdanje Newsovog izdanja u okviru Danasa, dnevnog lista, zatim kreiranje i pisanje scenarija za emisiju 24 minuta sa Zoranom Kesićem, kao i podcaste, kao i shop. Da, kao što postoje različiti modeli finansiranja koje smo već pomenuli i rekli smo kao da treba da isprobate što više njih i da imate što više njih u istom trenutku, tako treba potražiti i različite formate, to jest različite vidove do kojih možete da doprete do gledalaca, slušalaca i čitalaca. Online je jedno, ali ajde da vidimo kako da možemo da dođemo do čitalaca i u ovom offline svetu, što bi se reklo kod ovih koji vole da ga drže u ruci. Kako nastaviti posle ovoga jedan ozbiljan masterclass na temu kako živeti od humora, ne znam. Da, ali jeste nam to bila neka krilatica na početku kada smo krenuli da izdajemo to štampano izdanje, jer i mi smo hteli da vidimo kako izgleda, da napravimo neku stvar koju posle fizički možeš da pipneš. Takođe, to je ista bila situacija i sa knjigom. I te dve stvari nije nešto od čega smo mi sada zaradili neke ogromne pare. Međutim, mnogo nam je značilo u smislu da smo vidjeli da to možemo da radimo, da su ljudi vidjeli da mi to možemo da radimo, pa su sad vidjeli i neku našu drugu stranu. Aha, nije samo online, nego vidi kao mogu da naprave i knjigu, mogu da naprave i štampano izdanje. I pre svega mi smo se užasno dobro zabavili dok smo radili i jednu i drugu stvar, a to je ono što nekako je, možda se zaboravlja na to, ali jako je bitno da se sve vreme dok radite šta god da radite, jako dobro zabavljate. I ne samo to, čini mi se da je svako izlaženje van regularnih okvira prilika da se vaš brend nekako dodatno širi i da možda ako neko nije čuo za Newsnet portal, satirični portal, možda će na sajmu knjiga videti knjigu. Ako nije čuo za knjigu i Newsnet portal, možda će jednog dana kupiti Danas i videti u njemu štampano izdanje Newsa. Tako da su to sve prilike da se negde taj takozvani brand awareness povećava. U nekom trenutku, ne tako dugo nakon osnivanja Newsa, znači neke 3-4 godine kasnije, dolazimo u priliku da postanemo scenaristi i koautori emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem i to jeste jedna stvar koja je, kako da kažem, razvila jednu potpuno novu stranu Newsneta i dovela nas do jedne potpuno nove publike, televizijske publike i ta emisija je postala mnogo gledanija i mnogo popularnija i mnogo veća od onoga što smo mi inicijalno mislili da će postati i nad tom emisijom je opet se nadvila jedna velika odgovornost, a to je da sada mnogi ljudi uz pomoć te emisije dolaze do vesti. Oni uopšte više ne prate portale, ne prate vesti, nego čekaju da mi sažmemo šta se sve najbitnije desilo i da se informišu kroz emisiju i da se naravno nasmeju. Tako da to jeste, opet kažem, odgovornost koju nismo želeli, ali to je nešto sa čim sada moramo da živimo, jer nismo nikad mogli da pretpostavimo da će toliko medija oko nas da ili nestane ili se pokvari ili postane nešto sasvim negledljivo. I da mi ostajemo u tom medijskom prostoru, to je ta emisija da ostaje jedna od retkih koja zapravo pruža tačne informacije. Dobro veče!
Što se tiče TV emisije, mi smo od samog početka njuza, znači od neke 2010. 11. godine imali ideju kako bismo voleli nekako da to što radimo i na TV-u, a ne samo na internetu, ali nismo nekako došli na ideju ko bi to mogao da radi zajedno sa nama, pošto niko od nas nije kao ni televizijsko lice, ni voditelj. Ni harizmatičan. Lep, onako. I niko nije imao ni iskustva u pisanju TV scenarija, što je, ja mislim, prilično bitno ako hoćeš da radiš TV emisiju, pa kao neko bi možda mogao da ima neko iskustvo, ali niko od nas apsolutno nikakvog iskustva nije imao. Onda smo se, kako to obično i biva, pukom srećom upoznali sa Zoranom Kesićem. Vidjeli smo da njemu treba scenaristički tim, nama je falilo jedno lepo TV lice, koje je uzgred i prilično duhovito, što je, ispostavit će se, jako bitno za dalju saradnju. I krenuli smo da stvaramo tu emisiju. Opet, napominjem, bez da imamo ikakvo iskustvo u pisanju TV emisija, nego smo samo imali neke uzore i neku ideju kako bismo voljeli da to izgleda. Uzori su nam bili Daily Show sa Jonom Stewartom, Colbert Report sa Stephenom Colbertom, i odatle smo krenuli da gradimo kako bi trebalo i da izgleda i da zvuči naša emisija. Ispostavit će se da Kesić nije ni Stewart ni Colbert, što je odlična stvar, već je našao jedan svoj lik, jedan svoj vid kako će sve to da predstavi, što je u kombinaciji sa našim nekim scenarističkim doprinosom ispostavilo se kao dobra stvar. Kada smo pisali tu prvu epizodu, to moram samo da napomenem, pilot epizodu, trebalo nam je za nju 1-2 nedelje da je napišemo, baš zato što nismo imali nikakvog iskustva. Ok, Kesić je naravno pre toga bio na televiziji, on ima televizijsko iskustvo, ali ne u ovakvom formatu emisije. I opet kažem, trebalo nam je 2 nedelje da napišemo tu epizodu, jedva smo je nekako porodili, jedva smo je snimili. Snimanje je trajalo, te prve epizode koja je trajala u tom trenutku 24 minuta, ja mislim 3 sata, 4 sata smo snimali ta 24 minuta. I kada smo dobili zeleno svetlo, kada je pilot prošao, upali smo u paniku kako ćemo mi svake nedelje da napišemo po jednu ovakvu epizodu, ako nam je samo za jednu trebalo, 10 dana. I kako ćemo mi da isporučimo tih 10 epizoda. Međutim, ispostavit će se da vremenom, kao i sa svim u životu, uđeš u neki fazon, vidiš šta radiš, šta ne radiš, šta valja, šta ne valja, šta možeš da ubrzaš, šta možeš da usporiš. I sada nam za jednu epizodu, evo 380 i nešto epizoda kasnije, treba 2 dana da je napišemo, a epizoda ne traje više 24 minuta, nego traje 48 minuta. Tako da, kao i sa svim u životu, trening je jako bitan i opet je bitna neka upornost i opet je bitno to da veruješ u to što radiš i najbitnije od svega, dok to radiš, da se jako dobro zabavljaš, a mislim da se mi prilično dobro zabavljamo dok pišemo svaku epizodu. Isto mislim da je bitno naglasiti da ne treba da bežite od toga da se ugledate na neke stvari. Newsnet kao portal je nastao ugledajući se na The Onion, američki. Emisija 24 minuta sa Zoranom Kesićem je, kao što je Viktor rekao, nastala po ugledu na neke druge late night showove. I to nije nikakav problem, niti je to sad neko plagiranje, jer u svakom od tih primjera vi zapravo, ugledajući se na nešto, vi morate da stvorite svoju verziju toga, jer će samo tako ona zapravo biti i uspešna. Emisija je, pored toga što sada različito izgleda nego na početku, različito ima trajanje nego na početku, postala i nešto sasvim drugo u odnosu na to što je bilo na početku, u smislu da dosta ljudi posmatra emisiju kao informativni program, što nam nikad nije bila namera, ali se vremenom, uz sva zbivanja na političkoj sceni u regionu i u Srbiji, desilo to da mi postanemo informativna emisija, da ljudi prestanu da gledaju druge kanale, druge vesti, prestanu da gledaju prave vesti, nego gledaju samo sažetak vesti koje vide kod nas. I to je opet neka odgovornost koju nismo želeli, ali koju smo prihvatili
I to je ujedno uticalo na to da gledanost emisije skoči do sad već neverovatnih razmera, da se emisija gleda ne samo u Srbiji, nego se gleda u celom regionu, iako obrađuje samo vesti iz Srbije, a samim tim privlači i pažnju kako likova koje želimo. Izvini. Izvini, molim, znaš koliko se trudi, već 10 sekundi sam u fazonu. Htio sam da kažem da si kinula u pravom trenutku, pošto nemam pojma da ja sam krenuo sa ovom rečenicom. Kako se povećavao taj uticaj emisije, tako je došlo i do toga da emisija naiđe na raznorazne obstrukcije. Samim tim što se bavi tako osetljivim temama, dolazilo je do određenih pritisaka protiv kojih opet mi kao scenaristi i autori moramo na neki način da se izborimo. I ja sad kad pogledam unazad, od svih tih stvari koje nam je nekako traženo da izmenimo, izbacimo, promenimo, mislim da smo se izborili za 99% toga da ostane onako kako smo mi zamislili, a nekim fintama smo uspevali da sve te pritiske, pretnje i tako dalje zaobiđemo. Da ne otkrivam sad koje su finte. Ne. To su male tajne, velike. To su intimne stvari. Tako je. Emisija 24 minuta je od početka do kraja u potpunosti skriptovana, znači nema nikakve improvizacije kada Kesić sedne pred kamere, nego on čita tekst koji smo zajedno svi napisali od A do Š, znači onako kako je napisano, to je to. To bi mogla da bude jedna od najvećih razlika te televizijske emisije i podcasta koje sada radimo, jer podcasti su potpuno neskriptovani. Znači, sve je improvizacija, sve je smišljeno u trenutku i mislim da nam je svima nekako i prijalo da imamo i jednu i drugu stvar. Znači, dobro smo se snašli u ovom skriptovanom, ajde sad da vidimo kako bi to zvučalo kada bismo na licu mesta sve izmišljali. I tu postoji takođe i način na koji obrađujemo teme, u smislu, ako smo, kao što je Viktor pomenuo, ako zaista ljudi imaju poverenje u nas, bilo da je pitanje emisija ili podcast, onda imamo i neku odgovornost da ne bežimo od nekih teških tema. Nažalost, u posljednje vreme u Srbiji ima baš dosta teških tema i to je jedan od većih izazova kako da onda u nečemu što je humoristički ambijent vi obradite temu koja je onako poprilično tužna. Mi od toga nismo bežali, te teme smo obradili u podcastima, ali na mnogo specifičniji način i drugačije od ovih, da kažemo, regularnih tema s kojima negde možemo da se šalimo. Što se tiče tih problematičnih tema, problematičnih u smislu da li je okej šaliti se sa ovim ili sa onim, mi smo tu uvek imali jedan princip, a to je da se nikad ne šalimo sa, kako bih rekao, žrtvama, nikad se ne šalimo sa nekim ko ne može da se brani, nikad se ne šalimo sa tragedijama kao takvim. Da, i tu morate da budete spremni na to da će neki ljudi iz publike definitivno shvatiti na pogrešan način to što ste hteli da kažete, ali sve dok vi možete sebi da objasnite da je to što ste napisali ili rekli u redu i da možete to da branite sami pred sobom, mislim da je to osnovni princip po kojem možete da se vodite, da li je okej praviti šalu na osnovu nečega ozbiljnog ili na osnovu nečega tužnog ili na osnovu nečega tragičnog. I ne samo to, nego ukoliko vi kroz svoje delovanje u bilo kom formatu negde stavljate svetlo na bitne teme, na važne stvari, obradite ih tako da ih nekako debankujete, onda će i odnos ljudi prema vama i vašim šalama biti drugačiji. U smislu, niko neće da vas osudite zašto se šalite na neku određenu temu ako ste upravo toj temi pružili posebnu pažnju, podršku i negde stali iza te neke borbe.
Potpuno je prirodno pretpostaviti i očekivati da će se u jednom roku od 15 godina mnoge stvari menjati. I od navika čitalaca, i do političke situacije, i do razvoja različitih medija i mogućih formata za informisanje. U tom smislu mi u jednom trenutku zaista nismo ni mogli da bijemo bitku koja se zove bitka za lajkove i preglede, zato što su se u tom trenutku posebno razvijali takozvani clickbait naslovi koji su imali sve kraće tekstove i koji su polazili od pretpostavke da publika više ne želi i nema vremena da čita neke duže tekstove. Međutim, sada vidimo da ta pretpostavka zapravo nije tačna i da ljudi ne samo da su spremni da čitaju tekstove, takozvane long readove, već su za njih spremni dosta i da plate. U tom smislu smo se i mi negde tražili kako ćemo mi dalje da nastavimo i kako će Newsnet da sada u toj trci i toj promeni i novim trendovima koje dolaze da se razvija. Pre svega, društvene mreže su dosta doprinele da počnemo da razmišljamo o tome da portal nije jedino mesto za plasiranje našeg sadržaja i za oglašavanje. Instagram je posebna mreža koja je tome doprinela, razvoj influencera i plaćenog sadržaja na samoj toj mreži. Mi, naravno, kao i mnogi, na početku nismo imali ni nešto puno pratilaca, niti smo nekako doživljavali tu mrežu kao nešto od čega možemo takođe da privređujemo. Međutim, vremenom smo, mislim čak na vreme, skapirali da Instagram itekako može da bude dobra platforma za promociju našeg sadržaja i za možda monetizaciju u saradnji sa nekim brendovima. Tako da je to bio neki međukorak koji će nas dovesti do ovoga gde smo danas, a to je razvijanje jedne uspešne YouTube platforme. Mi kada smo krenuli da uopšte razmišljamo o tome, imali smo primere iz regiona i sveta koji su se pokazivali kao uspešni i koji su opet pobijali tu pretpostavku da ljudi nemaju vremena, da ne žele da gledaju, da nisu zainteresovani, da posebno nisu zainteresovani za političke sadržaje, da više niko ne prati ništa, da su apatični i tako dalje. Mi smo negde, tu pretpostavku, tu predrasudu pobili i kreirali za početak sadržaj koji se bavi političkim temama, ali naravno opet postavljajući pitanje kako mi kreiramo sadržaj i bavimo se sada u nekom drugom formatu politikom kroz humor. I negde se trudimo i dan danas da pričamo o politici i budemo smiješni. Mislim da je tajna našeg uspeha, ako tako mogu da je nazovem, a to je nešto do čega smo došli opet intuitivno, jer ne postoji nikakva škola za sve ovo što radimo, niti je bilo ko od nas novinar, niti je bilo ko od nas imao iskustvo ni u pisanju scenarija. Sve smo nekako intuitivno vremenom kontali kako se šta radi, šta ne radi, sa čim treba da nastavimo, sa čim ne treba da nastavimo. I sada ako bismo podelili to postojanje njuza na pre podcasta i posle podcasta, mislim da je najveća promena naravno bila to što su ljudi po prvi put mogli da vide naše face i mogli da vide da kao iza svih tih tekstova koje su čitali godinama stvarno stoje neki ljudi, pravi ljudi, živi ljudi koji imaju ista interesovanja ili slična interesovanja, navike, humor, kao i gledaoci. I da to nisu nikakvi sada, kako bih rekao, eksperti, nego da smo mi jedni od njih. Mi smo jedni od vas. Da, ali mislim da je to nekako jako bilo bitno da ljudi skontaju da smo iskreni u ovome što radimo i nekako lakše se povežu sa nama. I samim tim je gledanost, to jest popularnost njuza naglo skočila od trenutka kad smo se prvi put pojavili pred kamerama. Ne zato što smo užasno lepi, nego zato što, mada nije loše, ali zato što stvarno smo pokazali da postojimo i da smo od krvi i mesa.
Sad, što bi naš dragi kolega Galeb rekao, mislim da je ovdje vreme da vam damo jedan kontekst. Dakle, situacija sa podcastima je krenula kod nas da se razvija pre korone. Naglašavam pre korone zato što se u doba korone i kasnije to nekako eksponencijalno proširilo kao neki požar u tom smislu da je skoro svaka poštena kuća imala svoj podcast. Međutim, pre korone kada smo mi krenuli da radimo podcaste, ideja je zapravo bila da komentarišemo vesti tokom letnje i zimske pauze sa emisijom 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Ideja sa tim podcastima i kasnije kada više Kesić nije učestvovao u tim podcastima, nekako je bila takva da nije bila konzistentna. I to je jedna od ključnih reči koje bi trebalo da zapamtite na ovom današnjem masterklasu, zato što mislim da je jedan od ključnih uspeha za naš podcast upravo konzistentnost. Jer ako pogledamo pre korone kako smo objavljivali, kojom dinamikom, kada stignemo koji video, kog dana, nikad se ne zna ni koje vreme, ni koji dan, ni da li ćemo da snimamo ili nećemo da snimamo. I kada uporedimo trenutak kada smo krenuli zaista da snimamo svake nedelje sredom, u tom trenutku u podne izlazi video, vi vidite potpuno drugačiji odnos i publike prema tom sadržaju, vidite i broj pregleda koji je potpuno drugačiji u odnosu na ovo pre i naš odnos postaje drugačiji. Tako da nakon korone i mi podcast počinjemo da posmatramo ne kao usputnu stvar koju ćemo raditi, nego kao nešto čemu smo u potpunosti posvećeni svake nedelje, bez obzira šta se dešava oko nas, mi ćemo svake srede objaviti naš podcast. To sve ima veze sa navikama gledalaca i to je nešto što smo kao intuitivno shvatili, međutim, mi smo to zapravo znali sve vreme pre postojanja news podcasta, smo mi svaki dan objavljivali barem po jednu vest na našem sajtu i to otprilike u slično vreme, zato što smo znali da ljudi očekuju da svaki dan dobiju po jednu vest u slično vreme i da su već navikli da će dobiti po jednu vest u slično vreme. Međutim, kad smo krenuli da snimamo podcaste, potpuno smo zaboravili na tu logiku i ispočetka, kao što kaže Jelisaveta, snimali smo kad stignemo. To nije prošlo naročito uspešno. Tek kad smo ustalili to da svake srede izlazi podcast u to i to vreme, gledaoci su se isto ustalili, stekli su naviku da nas vide svake nedelje u isto vreme i nekako se napravila jedna zajednica ljudi koja se i dan danas širi. Ono što je takođe bitno da naglasimo jeste i činjenica da je negde bio dobar tajming. Dakle, u trenutku kada smo mi krenuli da radimo podcaste, u svetu su podcasti i tekako postojali i publika je na to počela da se dobro navikava, međutim kod nas i nije ih bilo toliko. Mislim da je negde realno reći da je danas mnogo teže pokrenuti podcast u moru podcasta nego što je bilo, mada teško je biti i pionir. Zašto? Zato što, na primjer, kada smo krenuli da kreiramo podcaste i kada smo razmišljali o tome kako mi uopšte ovo možemo da monetizujemo, kako mi sad možemo da prodamo ovde nešto, nismo znali ni kako to da naplatimo, ni kako to da stavimo u kontekst našeg podcasta. Nismo želeli da čitamo PR saopštenja, kao što nismo onomad želeli ni da delimo tekstove na sajtu koji su kao PR saopštenja. Tako da postoji jedan moment u kojem smo zaista morali i mi da razumemo šta i kako to treba da prodamo, a i da objasnimo drugim ljudima koji do tada apsolutno nisu razumeli to. Pre 5 godina kada sam ja krenula da kontaktiram agencije i klijente da pokušam da prodam podcast kao novi format, ljudi ne samo da nisu razumeli to, nego su bili spremni da daju duplo više para za baner na sajtu koji više ne posećuje ta količina ljudi samo zato što im je taj format, taj oblik bio poznat. Ima i sreće u tome da su krenuli da se pojavljuju i novi podcasti i mi zapravo vrlo često volimo da kažemo da je konkurencija izuzetno dobra i zdrava stvar, jer što više ima uspešnih podcasta, to će više ljudi kapirati da je to nešto gde treba da se pojave. Ali u isto vreme teže je nekako probiti se sada kada svaka kuća ima ne po jedan podcast, nego po 2 podcasta, što bi se reklo, svaki
koliko, 7 miliona Srba, 10 miliona podcasta. Tako nešto. Teže je u tom moru konkurencije nekako se izdvojiti i ono što smo mi našli da radi kao neki ključ opet uspeha, ponavljam, je to da budete prirodni i da nekako pustite da publika vidi da ste iskreni u tome što radite i da se ložite na to što radite i da mogu nekako da se povežu sa vama na tom nekom nivou. Naravno, opet ponavljam, ta konzistentnost i objavljivanje sadržaja u isto vreme svake nedelje stvara i naviku kod publike, ali stvara i neku vrstu rituala, što je jako bitno za opet širenje te neke zajednice. I naravno, odnos sa publikom gde često postoji to prijateljsko, ne smijem da kažem zajebavanje. Da. I naravno, ono što smo isto primetili, to je da publika voli kada nekako reagujete na njihove komentare, voli kada postoji neka interakcija i voli kada postoji neko zdravo zajebavanje na liniji publika-mi. Tako da, to su sve neki ključevi uspeha do kojih smo svih ovih godina intuitivno dolazili, pošto opet ponavljam, ne postoji neka škola za ovo. U stvari sad postoji, ovo je sada škola. Da, a mi smo vaši učitelji. Da. Ono što je, na primjer, specifično kod nas jeste činjenica da je za stolom uvek nas 4 i da nemamo gosta. Ako malo bolje razmislite, podcasti koje gledate ili koje pratite najčešće imaju hosta i taj host ima neke goste. To samo po sebi povlači i jedno mnogo brže širenje, to je rast kanala, zato što svaki novi gost dovlači novu publiku i vi svake nedelje imate priliku za ekspanziju i nove gledaoce. Međutim, kod nas je rast bio mnogo sporiji, ali zato nekako temeljniji. Mi i dalje nemamo, što je moja rak rana, 100.000 subscribera, ali ovih 80.000 koji imamo su baš onako verni fanovi i nekako tu su. Mi nemamo ni neke sad specijalne skokove, osim ako neki video zbog svoje tematike ne ode viralno. Mi imamo jedan očekivani, mnogo sporiji rast od kanala koji će svake nedelje imati nekog drugog gosta. Ono što je takođe specifičnost našeg formata koja negde zapravo i daje neku težinu, jeste odnos naš 4, ovo što je Viktor pomenuo. I ako ikada pravite podcast i pokušavate da napravite neki svoj sadržaj, jako je bitno da ga pravite sa osobama sa kojima se kapirate, ne nužno slažete, mi se često ne slažemo, ali je važno da postoji ta neka prirodnost, da ne postoji malicioznost i da postoji otvorenost za neke tokove i neke digresije koje možda niste planirali. Često ćete vidjeti ljudi kada sednu i oni imaju sada pitanja i onda postavljamo pitanja i kada završimo ta pitanja kažemo hvala, doviđenja i prijatno. Mislim da je lepota našeg podcasta to što sednemo za sto, što imamo neke okvirne teme i što su one samo predložak za to i da mi sami dok se ne završi snimanje ne znamo u kom pravcu će priča da nas vodi i kako ćemo završiti. Što je jedan od razloga za popularnost podcasta, jer nema više onog TV formata gde imaš ograničeno vreme i kao moraš da požuriš da bi sve što želiš da kažeš rekao u tom nekom ograničenom terminu. Ne, ovde imaš koliko god hoćeš vremena i možeš na tenane da pričaš o čemu god poželiš, možeš da imaš digresije, možeš da se nikad ne vratiš na temu o kojoj si počeo da pričaš ako vidiš da je ta digresija otišla u nekom dobrom pravcu i mislim da podcasti baš dosta omogućavaju da svako ko se nađe pred kamerom iskaže neku svoju crtu ličnosti koja može da bude simpatična publici. Mnogo više nego što ja mislim da televizijske emisije i ti neki strogi formati daju priliku. I mislim da je to između ostalog još jedan od razloga zašto su podcasti
u poslednje vreme toliko popularni. Jeste, definitivno je taj ličniji pristup, ono što podcast format ne samo da omogućava, nego i negde voli, to je da date neko svoje ličnije i neobjektivnije mišljenje. I cilj naš, kad smo krenuli sa news podcastima, a kasnije i sa drugim formatima, jeste bio da mi možemo, da imamo tu slobodu, da komentarišemo konkretno vesti iz politike, kako do lokalne, tako regionalne ili svetske, ali da to ne radimo iz neke perspektive političkih analitičara koji mogu da se nađu na televizijama i jutarnjim programima kako prelistavaju štampu, nego da budemo zaista opušteniji, iskreniji, da ako nešto ne razumemo, kažemo da ne razumemo, ako nas nešto nervira, kažemo da nas nervira. I to su onda te neke oscilacije i raspoloženja i osjećanja koja publika ne samo da prepoznaje, već ceni i za njih se vezuje. Takođe je možda bitno da pomenemo da ako vam se učini da vam ne ide najbolje u početku, šta god počinjali da radite, da li portal, da li podcast, da li TV emisiju, to nije toliko bitno. Kada mi pogledamo kako su izgledale emisije sa Kesićem na početku i kako su izgledali naši podcasti na početku i kako su izgledali naši tekstovi na newsu na početku, u odnosu na sve ovo što radimo danas, svako od nas kaže pa ovo mi ne deluje baš nešto dobro. Tako da i mi smo se uhodali vremenom. Opet je bitna ta konzistentnost i nekako da pređete preko toga što ćete u početku verovatno biti sranje. Da. Smo bili sranja u početku. Pa relativno, ali šta zapravo moj kolega Viktor želi stručno da kaže jeste da se ne bavite toliko scenografijom, kostimima, vašom pozicijom koja vam je strana lepša i tako dalje, nego da se bavite suštinom. I ukoliko tu suštinu pronađete, taj neki detalj koji vas razlikuje od nekih drugih, onda zapravo ste na dobrom putu i da zapravo treba da vodite računa o tome da kada poželite da radite podcast, sednete i popišete, ne znam, ideja za 20-30 epizoda i da imate unapred već ideju šta biste radili, jer ako imate ideju koja može da se snimi jednom, 2 put, 3 put, onda je to malo neodrživo, onda to nije sad podcast koji će da traje. I kao što publika koja nas prati voli konzistentnost, odnosno da zna tačan dan i vreme kada objavljujemo neke podcaste, tako isto voli i da komuniciramo sa njom. Pored toga što će nas zbog toga onda nekako jače pratiti i vezati se sa našim brendom, ona će negde biti spremna da za taj isti sadržaj i plati. I tu dolazimo do modela finansiranja koji je trenutno u svetu možda i najpopularniji i ja mislim da će ostati tu neko naredno vreme, a to je model direktnog finansiranja od samih čitalaca, gledalaca, slušalaca, to jest mesečna pretplata. Različiti portali, različiti podcasti imaju i različite modele kako možete direktno da ih podržite. Neki portali će ograničiti broj karaktera koji možete da pročitate, ostatak morate da platite ako želite pročitate ceo tekst. Neki podcasti će davati sadržaj unapred, neki podcasti će davati neki dodatni sadržaj, neki će davati i neke poklone uz to. Dakle, izuzetno je širok dijapazon delovanja u ovom prostoru i isključivo zavisi od toga koliko ste vi kreativni i koliko vi dobro poznajete svoju publiku. Dakle, možete zaista da izmišljate stotine načina kako i šta da pružite ljudima kako bi oni imali osjećaj da dobijaju zapravo nešto od vas. Ono što je bila naša početnička greška kada smo otvorili naš Patreon jeste da smo nekako otvorili to, stavili različite nivoe kako mogu ljudi da nas podrže i rekli vi izaberite kako ćete da nas podržavate, ovime podržavate naš rad. I to jeste išlo do neke mere, ali imalo svoj plafon iz prostog razloga što ljudi vole, ne samo ljudi, već ja, strukturu. I kada postoji struktura i kada postoji različita nivelacija onoga što za određenu svotu novca mogu da dobiju, tu onda kreće da se dešava i rast i tog kanala, u ovom slučaju Patreona. Naravno, kada uđete na teren pretplate, ulazite na teren da se takmičite sa nekim Netflixima, HBO-ima, Prime Video, NBA Live, New York Times, Washington Post,
Svi danas imaju neku mesečnu pretplatu i sad kad bi čovek naravno plaćao sve to, to su stotine i stotine, ako ne i hiljade evra mesečno. Šta je vaša prednost u odnosu na sve ove džinovske korporacije koje sam pomenuo? Pa upravo to što niste džinovska korporacija. Ljudi vole da podrže nekoga ko je čovek, ko je osoba, ko je stvaran, a ne neka nevidljiva sada korporacija. Tako da vaša iskrenost i to što jeste i taj odnos sa publikom, lični odnos sa publikom, mogu da kažem, je nešto što vas izdvaja od svih ovih megalomanskih korporacija koje sam nabrojao. Ali, pored toga što te megalomanske korporacije traže određene svote novca i pružaju neki dodatni sadržaj svojim čitaocima ili gledaocima, one su negde navikle i naučile ljude da za sadržaj može i da za sadržaj treba dodatno da se plati. Dakle, razvojem upravo tih platformi koje je Viktor naveo, i Netflixa, i HBO, i Prime Videa, i Amazon Videa, i Apple TV-a, pa čak i Spotify-a, Deezera i svega ostalog, stvorila se kultura, stvorila se svest o tome da za neki sadržaj treba da se plati. I ono što je dodatna neka naša prednost u svemu tome i što može biti i vaša ukoliko se odlučite da počnete svoj portal ili da kreirate neke podcaste, jeste ta činjenica da publika voli nezavisne kreatore. A ovo dodatno naglašavam zato što u eri tih mainstream medija koji su možda često i pod kontrolom određenih političkih struja, vi tu dolazite kao neki glas kojem se zapravo mnogo više veruje, jer ste vi tu nezavisni, odnosno zavisite samo od publike koja vas prati i plaća. Mi kao Newsnet još uvek nismo finansijski potpuno prešli na model donacija od strane građana, već kombinujemo više njih. I kako smo pomenuli i malo pre, kako je i sam portal se razvijao, dakle, mi smo koristili i pomoć različitih fondova i projekata da bismo pokrenuli neke formate. Mi sarađujemo i sa različitim brendovima kroz same podcaste. Imamo i shop koji je jedan poseban stub od nedavno koji i dalje razvijamo i koji može biti dobar način kako da zaradite dodatan novac, ali ne samo to, nego i da jačate svoj brend. Zato što ljudi vole da, ako vas vole, oni će voleti i da nose vaš brend, voleće da nose foru koju ste vi imali u podcastu i na taj način ćete nekako imati bukvalno besplatnu reklamu, nemate para za billboard, ali zato razvijate stvari koje onda ljudi mogu da nose i da budu vaši pokretni billboardi. I dakle, taj četvrti stup o kojem smo sada pričali jeste Patreon, tako da kada se te 4 stvari negde saberu... Kao Voltron. Ja ne znam šta je Voltron. Voltron, to je kada se spoje njih 5 robota, se spoje u jednog džinovskog robota i tek tada taj džinovski robot može da pobedi neprijatelja. Ne mogu svaki robot posebno, ne može da pobedi. To je istina. Ovo je dobra metafora. I sada dolazimo do jednog... Moćni rangeri. To znam. To znaš. Ok. I sada dolazimo do jednog ključnog trenutka, a to je razvijanje naših ostalih formata. Razlog zašto smo, pobogu, odlučili da snimamo više nego što je to možda potrebno, jeste zato što smo želeli da na ovim formatima dođemo i do nove publike, dakle da širimo svoju publiku, ali da stvorimo formate koji su komercijalniji u ne pežorativnom smislu, već formate koji su dovoljno komercijalni, koji mogu da privuku oglašivače. Zašto? Zato što je politički format, dakle news podcast koji imamo svake nedelje, nešto što je uz zaoštravanje političke situacije u Srbiji postao jedan neprivlačan format za oglašavanje. I to je bio nama znak da treba da možda razmišljamo u nekim drugim pravcima kako bismo mogli da stvorimo formate koji će zapravo hraniti taj jedinstveni organizam zvan Voltron. Tu dolazi do jednog paradoksa, jer politički podcast, to jest politička satira kojom se bavimo od samog početka, jeste nešto po čemu smo najviše prepoznati i jeste nešto što najviše privlači ljude. Znači, na to smo dobili najveći deo publike. Ali ono i najgledanije je. Ali to što je najgledanije
nema nikakve veze sa tim da li to možeš da prodaš nekim klijentima, jer klijentima je to malo, ma koliko da je gledano, opet je i opasno. I onda zato smo započeli neke nove formate koji bi klijentima bili lakše da sponzorišu. I super je da ako već pronađete svoj izraz, dakle u ovom slučaju naš je bio humor i imali smo jedan glavni format, imamo jedan glavni format koji se zove News Podcast i kroz njega, odnosno kroz humor, bavimo se određenim političkim aktuelnostima. Ali vrlo je važno da se nekad zapitate da li postoji još nešto što vi možete da napravite u okviru tog humora, a na različite druge teme. I mi smo jednim vrlo detaljnim, studioznim pristupom došli do toga da stvorimo Popcast za početak, koji bi bio format u kojem ćemo razgovarati o serijama, filmovima, muzici, knjigama koje smo čitali, opet kroz humor, ali sa otklonom takvim da opet mi nismo ti analitičari, mi nismo književni kritičari ili kritičari serija, nego kao neki obični, normalni ljudi koji sada sede i razgovaraju šta je ono što se njima tu sviđa. I upravo je taj lični pristup koji se ljudima sviđao i kada smo pričali o politici bio ključ za dopadanje i za voljenje Popcasta kao novog formata. I taj format je bukvalno od druge epizode imao sponzore, ima ih i dan danas i on je jedna od dve stvari koje zapravo hrane ceo... Ekosistem. Da, ceo ekosistem. Ta reč mi je. Što se tiče ekosistema, jako je bitno da nemate neku zadršku ili da nemate neki strah da isprobavate nove stvari. Ako vam se učini da biste bili dobri u nečemu, ako vam se učini da možete da se razgranate u jednom pravcu, bio to sad, ne znam, nije sport ili kultura ili politika ili društvo ili, ne znam, nije komunalni problemi, kanalizacija, šta još. Sve treba da probate i treba da vidite šta radi. A ako vidite da nešto ne radi, ne smete da imate problem da tu stvar ubijete. Mi smo nekoliko formata probali, videli da ne rade i ubili smo ih i zakopali smo ih. Nećemo reći gde, ali bitno je da posmatrate to kao nužno zlo. Tako je. I super stvar sa... Ne znam da li je nužno zlo dobar izraz. Pa ajde, ostavit ćemo ga. Okay. Ali ono što je glavni što kod podcasta jeste što vam oni zaista daju tu slobodu i širinu da vi imate mogućnosti da probate i da pogrešite i da testirate i da unapredite i da razvijate i da nekako i sebe i te formate koje ste smislili testirate u realnosti, jer nekada ono što smislite, znate ono kako se kaže, ono što je na papiru dobro ne mora nužno značiti da je dobro i u realnosti. Nekada će neka ideja ovako biti super dok mi pričamo za stolom, ali kad mi krenemo to da snimamo, možemo da shvatimo da je to produkcijski nemoguće za izvesti, da je previše odlazi vremena, sredstava i nemoguće da popakujemo neke ljude. Može biti da je nama previše toga i da ne želimo više da pričamo o tome. Dakle, prosto morate da pratite i senzibilitet svog tima, ali i da budete otvoreni da testirate jedne i druge stvari. I tu dolazimo zapravo do našeg trećeg formata, odnosno formata koji je zaživeo od svega što smo testirali, a to je News Quiz, koji opet podsjeća na televizijske formate u tom smislu da ima mnogo jasniju strukturu, rubrike i tako dalje, ali je opet prilagođen nama u tom smislu da smo mi ti i koji vodimo i mi smo ti koji se igramo i naravno, nažalost, nemamo i dalje nikakve nagrade, ali to radimo zato što volimo. I sve ovo što smo vam pomenuli, dakle, od samog portala koji se bavi satiričnim vestima, koji ima native, koji imaju najrazličitije moguće opcije i oblike, preko knjiga, štampanog izdanja, emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem, došli smo do podcasta koji sada čine neki kor našeg delovanja i ono kako poslujemo. Ali ni ti sami formati nisu isti
i ne donose isti novac i nisu tu sa istom svrhom. News podcast je ono što je naš core, ono što je suština našeg poslovanja i to bi bilo super da i vi, ako budete razmišljali da pokrenete nešto svoje, shvatite i dogovorite sa svojim timom šta je ono što je vaša suština, a šta je ono što su dodatne stvari koje će biti izvedenice iz tog osnovnog, koje će moći da onda nekako hrane druge stvari. Naši formati naravno nisu jedini. Pomenuli smo vam da pored sponzora i saradnje sa različitim fondovima mi itekako razvijamo naš Patreon kanal, a tu je odnedavno i News Shop. Naravno, na sve ovo ne možemo da ne pomenemo da postoji i nešto što je čist YouTube revenue, koji opet zavisi i od interakcije sa publikom, i od stotine algoritama, i od toga da li imate para da nešto sponzorišete ili ne. Ono što je ohrabrujuće za sve vas, to je da ako smo mi ovo sve uspjeli, možete i vi, iz prostog razloga, zato što kada smo sve ovo što smo pominjali započinjali, nismo u tome imali skoro nikakvog iskustva ili apsolutno nikakvog iskustva. Za ovo teško možete da se pripremite bilo u školi, bilo na fakultetu. Bitno je samo da budete uporni, bitno je da verujete u to što radite i opet ću pomenuti po ko zna koji put, bitno je da se jako dobro zabavljate. Jer ako se ne zabavljate, vremenom ni nekakav uspeh, ni nekakva finansijska korist vam neće biti dovoljna da nastavite sa tim. I za kraj ono što možemo da vam damo kao neke ultimativne savete jeste da, Viktor je to pomenuo lepo malo pre, da ne prestajete da se ložite na ono što radite, da budete spremni da se prilagođavate različitim promenama koje se dešavaju kako društveno, tako na nivou digitalnog, da pratite trendove, da se ugledate na ono šta se radi u svetu i da probate da vidite kakav je vaš izraz u svemu tome. I da, morate uvek da budete obsesivni u onome što radite, jer samo obsesivni ljudi i kompletni ludaci uspevaju u ovome.